i asocira upravo na ono što će publika imati priliku da čuje. To su u stvari različite kompozicije različitih autora koji su poreklom sa Balkana. Takođe, pored toga, nećemo zapostaviti i našu pirotsku tradicionalnu muziku koju će izvesti pevačka grupa. Pored hora pevaće i Mali Horić i imat ćemo etno grupu Gugutke koja će takođe izvesti par etno numera. Ja se i tekako radujem koncertu, naime ja menjam profesorku Anitu i za mene ovo je prvi koncert. Svi horisti se raduju, s nestrpljenjem čekamo da ponovo stanemo pred publiku, da ponovo imamo onaj osjećaj koji samo scena može da da.